Prvi model E-Wade bio je fokusiran na brzinu. Radeći na izmenama u dizajnu, dobili smo kacigu ne samo sa fantastičnim performansama, već i sa cool izgledom. Ovo je najbrža kaciga na tržištu sa najboljom ventilacijom. Mislim da je novi model specijalan jer je prva kaciga koja stvarno uklanja percepciju neke vrste kompromisa, gde morate izabrati da li želite da idete brzo ili ostanete rashlađeni. E-Wade rešava taj problem jer bez obzira na uslove možete ići brzo. U pitanju je aerokaciga i prvi cilj je da bude što brža. To je bio veliki izazov ovog projekta, jer smo već imali najbržu kacigu. Samo da stavimo stvari u perspektivu, nova kaciga je 6 sekundi brža na udaljenosti od 40 km. Veoma je specijalna zbog dizajna koji je evolucionaran spolja, ali zaista revolucionaran iznutra. Zapravo smo počeli sa razvojem potpuno novog alata kako bismo merili termalnu efikasnost. Ono što smo napravili je kapa koja ima 12 individualnih klimatskih zona, a unutar svake zone senzor ima kalem koji mu omogućava da se zagreje na veoma sličan način vrhunskom sportisti. I u sredini tog senzora nalazi se senzor temperature koji je veoma osetljiv i precizno meri promene temperature dok vazduh teče preko površine. Sa ovim projektom smo naučili da, iako imate ventilacioni otvor, ne znači da će se kaciga automatski rashladiti. Otkrili smo da način na koji povezujemo prednje sa zadnjim ventilacionim otvorima putem unutrašnjih kanala je veoma bitan. Optimizacijom putanja i toka vazduha unutar kacige bili smo u stanju da postignemo još veću termalnu efikasnost. Naravno da je primaran cilj svake kacige da pruži zaštitu vozaču. Sve bezbednosne funkcije koje smo ubacili takođe služe za poboljšanje performansi. Korišćenjem EPS pene, male gustine, bili smo u stanju da napravimo strukturu koja je veoma bezbedna i kompaktna i omogućava nam da je oblikujemo na veoma efikasan način. Bez obzira na disciplinu, uska kaciga će vam pomoći da idete brže.